Radovi na rekonstrukciji zgrade Doma zdravlja u Nišu počeli su 6. februara i u toku je adaptacija fasade, skidanje stare i priprema za novu. Uskoro će biti promenjeno i preko 500 prozora i potpuno rekonstruisan krov koji je godinama unazad prokišnjavao. Osim što ćemo praktično adaptirati postojeće stanje, mokre čvorove pre svega koji su poprilično dotrajali, zatim krov koji nam je definitivno predstavljao veliki problem, kod većih kiša bilo je prokišnjavanja, napravit će se pre svega hidroizolacija zapravo krova uz adaptaciju, zatim kompletna rekonstrukcija vodovodne kanalizacione mreže koja je takođe dotrajala i ono što je novo, uradit će se termosolarni sistem za pripremu sanitarne tople vode, to je znači novo u odnosu na postojeće stanje i ono što je najbitnije zapravo, osim što se štedi u finansijskim sredstvima, to je veliki doprinos praktično ekologiji i zaštiti životne sredine, jer će biti manje potrebe za energentima i praktično u svakom pogledu manje narušavanje prirode i ekoloških uslova u kojima živimo. Velika rekonstrukcija zgrade Doma zdravlja koštaće 106 miliona dinara. To finansira Republika Srbija, vlada Republike Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, s tim što je grad potpisao ugovor i preuzeo obavezu da određeni procenat u slučaju potrebe može da dofinansira. Dnevno po pravilu u dom zdravlja uđe 5 do 6.000 pacijenata. Ta praksa je uobičajena, postoje periodi normalno, periodi znači tih respiratornih infekcija i tako dalje kad je taj broj nešto veći, periodi godišnjih odmora kad je nešto manji, ali kažem definitivno ove nedelje i prethodne nedelje je praktično jedan uobičajeni broj pacijenata koji se javlja na pregled u domu zdravlja Niš. Rok za završetak radova je 150 dana od početka rekonstrukcije, tako da bi trebalo da jula ove godine Dom zdravlja bude potpuno adaptiran. U Domu zdravlja naglašavaju da će sve službe raditi nesmetano i da rekonstrukcija neće uticati na rad sa pacijentima.